Ćao svima, dobrodošli u Kuhinjske avanture i dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo uštipke od pirea. Vrlo je lako, vrlo jednostavno, a ono što je najbitnije od svega, ne bacamo hranu. Imamo pire koji nam je ostao od juče, ja ga uvek napravim malo više kako bi ostao za uštipke. Jedno jaje i brašno po potrebi. U mom slučaju ovdje je 200 grama pirea, ali prosto ako ima manje pirea i će manje brašna, uvek ide jedno jaje i to je cela priča. Ajde da pređemo na pripremu. Znači u posudu ćemo sipati pire. Ako želite da vam snimim recept za pire, pišite mi u komentaru, zato što imam jedan poseban tajni sastojak kako da bude vazdušast, kremast i što bi moj sin rekao, kao sladoled. Znači, ubacimo pire i jaje. Ovo ćemo sada blago da izmešamo kako bi se napravila kompaktna jedna masa. Možete da pripremite čak i veče pred, a onda ih samo pržite ujutru, ukoliko ujutru imate malo manje vremena. Pireu već ima soli, moram da napomenem. Znači pire je po vašem ukusu, ali ja ne dodajem u ovom slučaju ni soli, ni šećera, ali ono što je bitno je mojih jedu prvo sa nekim krem sirom, Filadelfijom, a zatim kasnije sa džemom, nutelom, tako da bude i slatko i slano. I sada ćemo početi da dodajemo brašno. Za početak ćemo staviti 3 kašike. Ovo je nešto što ćemo na kraju morati da pređemo rukom da mesimo, kako bi mogli posle da razvaljamo testo. Znači, treba da postane testaste strukture. Dodat ćemo još 3, ali je isto tako bitno da testo ne bude previše tvrdo, kako bi oni ipak bili mekani i vazdušasti, savitljivi, a ne onako hlebasti. Jer najmanje što želimo je da bude hlebasto. Dodat ćemo, znači ukupno smo stavili 6 kašika, dodat ćemo još 2 i prelazimo na mešanje rukom. Pošto samo do jednog momenta možete špatulom to da radite. Neko ko voli može i od samog početka da to radi rukom. Ali eto, ja volim da prvo postane, da dobije već neku strukturu. I znači ovo nije klasično testo koje se razvlači lagano, više znači dodajemo brašna samo do strukture da možemo da ga razvučemo, ništa više od toga. Evo dodat ćemo, ja mislim, samo još jednu kašiku i da će to biti to. Za sada. Naravno, brašno ćemo kasnije koristiti i kad budemo valjali sve ovo klagijom kako se ne bi lepilo, zato što, kao što rekoh, nije tvrdo testo, vrlo mekano je i možete vrlo lako da posegnete da dodate još brašna. Iskreno da budem, neće se ništa desiti, iako budete dodali malo više nego što je potrebno. Možda će biti samo malo tvrđi, ali i dalje će sve to biti ok. Zato i kažem, zavisnosti od toga kakav je krompir, koliko upija brašna, to su sve neke stvari utiču na ovo testo. Vidite kako je lepo, divno je, mekano, a opet ništa tvrdo, ništa. I
to. Idemo da operemo ruke i nastavljamo dalje. Testo nije potrebno uopšte da odmara, vidite, ono je pomalo i lepljivo. Šta ćemo sada uraditi? Dodat ćemo onako veću količinu brašna, kako se ne bi lepilo. I odozgo, i odozdo. I potrebna nam je oklagija. I polako ćemo da ga razvučemo do željene debljine. U mom slučaju, da, također ćemo kasnije da ga isječem ovim sekačem za picu. Debljinu razvlačite po vašoj želji. Što je tanje, brže će se ispeći, ali generalno mu ne treba mnogo. Možda 3 mm. Ne možda, evo sad ću vam tačno reći koliko će biti. Tako. Pokazat ću vam jedan kad budem isekla koje debljine. I znači opet ćemo ga pobrašniti zato što zbog skrob iz krompira jako upija brašno. Tako. Vrlo je, eto vidite koje debljine. Ono što ja također volim da uradim kada razvaljam testo je da ga podignem i ispod stavim još malo brašna kako bi ga kasnije lakše vadila. Jer vidite kako se pomalo lepi. Znači sa svake strane dodamo još malo brašna odozdo. Sve samo da popravite. I s ove strane još nismo. To brašno se svakako otrese pre prženja i ne ostane ništa. I sada smo spremni da isečemo ovo. Sad prelazimo na sečenje. Naravno, sečete po vašem ukusu, kako vi želite, mogu da budu manje, veće. Prosto, tu nema apsolutno nikakvog pravila. Evo ga. I prelazimo na prženje. Ništa ne morate da čekate. Stavit ćemo ulje. Ja ih pržim na mešanju maslinovog i suncokretovog ulja. Čekat ćemo da se ulje zagreje i krećemo da vadimo jednu po jednu. Uvijek ih stavljamo sa gornje strane prvo, a zatim ih okrećemo. Čekamo da vidimo. Inače, ovo je recept koji sam ja naučila po želji mog muža, njegova baka je njemu ovo pravila. I ja nikada nisam probala sve ovo, ali nakon što on meni ispričao kako se to pravi, eto, uspjeli smo da iskombinujemo sve to kako je ona i ovo su njegovi ukusi detinjstva. To se prenelo i na našeg sina, kojem je ovo jedan od omiljenih doručka i svaki put kada imamo pire za ručak, uvijek je ono glavno, neću još jednu kašiku kako bi ostalo za pogačice od pirea. Znači, ovo brašno ćemo da otresemo na kraju, nećemo ga previše stavljati. Neko to radi viljuškom, neko špatulom.
Ja ne volim da svoje tiganje uništavam viljuškama, zbog toga imam ove posebne špatule. I da, kada ih ispečemo, one uvek idu na kitchen towel ili ubrus ili neku salvetu, da prosto upije svo ovo ulje. Jako brzo budu gotove. Samo pazite da vam ne zagore, vidite kako su lepe. A da ne pričam o mirisu koji se širi kuhinjom. Ova špatula mi i nije najpraktičnija za ovo, ali uspećemo. Dok se tiganje u potpunosti ne zagreje, kao što znate, uvek je ona prva tura najnezgodnija. Za to vreme ja sam uspela da zamenim špatulu. Mislim da mi je ova mnogo bolja. Takođe je silikonska. I eto. Ja ne volim metalne po tiganju, šerpama i svim tim stvarima. Kako vi koristite? Da li volite silikonske špatule? Ja od kad sam ih otkrila, prosto mislim da drvene više ni ne koristim. To je nekako... Sada ćemo da smanjimo malo vatru. Vidite kako su divne, zlatne boje. Pržimo ih na laganoj vatri, kod mene je od 10 broj 4, zato što ne želimo da bude testo živo iznutra, a isto tako ne želimo da budu pregorele. Eto tako, dok ne potrošimo svu smesu. Opet, kao što rekao, otresemo višak brašna. I eto, jedan brz, vrlo jeftin doručak koji ne iziskuje mnogo toga. I evo, dolazimo skoro do kraja. Vidite kako su lepi, zlatni. Od ove smese se dobije jako puno
Znači, po meni, ukoliko ih jedete i slane i slatke, ovo je za 3 odraslih ili 4-članu familiju, 2 odraslih i 2 dece, više nego dovoljno za doručak. Ja sam uvek jako srećna kada iskoristimo ostatke neke hrane i kada se hrana ne baca, jer poenta je da se pojede, a opet na neki drugačiji način. Ništa, mi ovo sada završavamo, pa ću vam ja pokazati kako oni tačno izgledaju. Evo, ovo je krajnji rezultat. Hvala vam što ste bili sa nama. Pišite mi u komentaru da li vam se svideo ovaj recept i kliknite na subscribe ukoliko želite više recepta. Ćao!